kažu da dete ne sme. Brate, uleteo si. Ajde, stavite, zastavite. E, ajde, bešte, ajde. Dosta je bilo. Uplašimo, dožnje. Izvinjavam se. Može, pogled. Može, pravo pogled, izvinjavamo se. Hvala. Paša, ide. Ajde, bre, više, bre. Hvala, lepo, vidimo se kod hotela, eto, bojme suloci, kao što sam ti rekao, i danas sam izdala da je vrlo uzbuđena i zato. Sada još i ljado, ne ti si bila i pa će. Da, da, ne, neću da ti stvara više, molim te. Evo, daj, daj, ne, ne, da mi ne daš, molim te. Možda si bila i kao Fernando Torres. Šidi uveć. Daj, bat, molim te. Daj još jednu, da ti sreća, brate. Mogu ti već pa kad sam, brate. Daj još jednu, kad te molim. Ova se po meni ide, vidi. Beže, bre, ti to. Oni će se, bre. Daj, bako, oni neće. Dobro, daj još jedno, da mogu da se sreća, brati. Mogu si mi lajka, Fernando, ko se, ko se ima već. Molim ti se. Ej ti, bre, pa tu te ide. Ej, a sad ti traži pare.